ta tragedija u Japanu, tsunami i zemljotres. Tako da njihova mašina, koja ima detektor, takozvani kamiokande, uglavnom daleko od same mašine, ne radi još, ali ja sam siguran da će oni probati japansku vladu da ubede da im daju struju i vodu i sve, samo da upale mašinu da se to vidi. Pošto je to, još jedan put, ovo je ogroman rezultat. Ja. I naravno, šta će još da se desi, teoretičari će ga naprave bar 1000 novih teorija. Ja sam bio jedan od njih, lično mogu da vam garantujem da je to veliko zadovoljstvo za ta reč. I ja više ništa ne mogu da vam kažem o eksperimentu. Sve sam vam rekao što znam, možda znam još neke detalje, možda znam još rekla kazala neke stvari, ali nek ostane na ovo. Zašto ja mislim da je mnogo značajniji ovaj drugi deo, je to da ima gomila eksperimenata koji su planirani, i koji bi u stvari su značajni, ja mislim, za fiziku i značajni za mlade ljude. Mi u Fermilabu pokušamo da vidimo budućnost fizike elementarnih čestica, da tako kažem, na tri fronta. Jedan front je takozvani kosmički front, to znači ne možemo da napravimo tako snažne akceleratore, dižemo ruke od akceleratora, ali ćemo posmatramo kosmičke procese i da vidimo šta se u njima dešava. I već znamo da postoji problem tamne, dark energy, ne znam da ne prevodim. I mi isto tako znamo na osnovu OŽE eksperimenta koji ide, da sve na vreme se pojave neke čestice koje imaju tako fantastične energije, da praktično ne postoji mogućnost da su ubrzane gravitacioni efekt. Mora nešto još dugo, ali još jedan put da tako kažem, vi sedite tu, čekate 100 godina da se pojave dve čestice, to nema veze. Drugi front je takozvani energetski front. I Fermilab i istraživači u Americi su prihvatili da sledeći 10 do 15 godina energetski front pripada CERN-u, ovoj mašini, veliki hadronski kolajder, takozvani, i da će oni u stvari da oru to. Tevatron je bio do energije jednog teva, njihova energija će jednog dana da se desi da bude 7 teva, kad budu 100% sigurni da su popravili sve što treba da se popravi. U svakom slučaju, sledeći 10 do 15 godina CERN ima prednost u energiji. Treći front je ovaj intensity front. Razlog zašto se zove intensity front je sledeći. Ja sam vam rekao da je opera dobila 10 na 20 protona da bi našla 16.000 neutrina. Znači, treba vam što veći intenzitet protonskog snopa, kako možete napraviti. I to je mesto gde Fermilab vidi svoju budućnost 10 godina od danas, i ne samo Fermilab, nego, da tako kažem, cela visokoenergetska komuna. A zašto je to interesantno? Interesantno je zbog takozvane neutrino fizike, zbog takozvanog protonskog raspada. Iz nekog razloga proton je stabilan i mi to ne razumemo, nema nikakvog razloga da proton bude stabilan. Mi imamo neki kao zakon konzervacije bariona, ali to je, kako kažem, izmišljotin. Nema nikakvog, da tako kažem, dubljeg razloga zašto je proton stabilan. I naravno, na nekoj vrsti preseka svega toga je pitanje kako počinje kosmos, unifikacija svih sila i fizika koja je proširenje standardnog modela. E, sada je pitanje šta ćemo mi da radimo sledeći 4-5 godina. I to je mesto gde bi ja voleo da mladi ljudi čuju me dobro,
zato što je to velika šansa za mlade ljude i specijalno iz takozvanih emerging democracies. Jer postoji interes u Americi da se ti ljudi na neki način reaktiviraju. Rusi su se jako reaktivirali, ali nažalost neki drugi nisu. E, jedan eksperiment koji će se desiti, da tako kažem, malte ne preko noći, mada ja guram taj eksperiment već 5 godina i nije se desilo, stalno obećavam da će se desiti za 5 godina, je takozvani G-2 eksperiment. Šta je G-2 eksperiment je, i zašto je važan, je sljedeći. Mion ima spin. I ako vi proizvedete taj mion sa spinom koji je paralelan sa pravcem kretanja, onda možete da merite kojom brzinom spin, da tako kažem, precesira oko pravca kretanja. I ima divan, vi prosto dobijete oscilaciju ovako, koje vam kažu koliko je to, koliko je ovaj G, da dakle, minus 2, različit od precizne vrednosti. Zašto je to važno? To je važno zbog sljedećeg. Elektrodinamika, kvantna elektrodinamika je na neki način stvarno prihvaćena kad su ljudi izračunali ovaj G-2 efekt i pokazali da se slaže sa eksperimentom. I to su takozvane radijativne korekcije. Vi gledate u stvari kako je mionsko polje, da tako kažem, uokvireno sa eksitacijama vakuma. Zašto je to važno? Važno je zbog sljedećeg. Onog trenutka, ako vi nađemo da postoji razlika između teorijskog predviđanja na osnovu kvantne elektrodinamike, to znači da postoji neka čestica koja se muva okolo miona, koja je proizvedena unutar vakuma, i ta čestica, u stvari, je nova fizika. Šta je još značajno, je sljedeće, da ta čestica možda bude strašno teška. Razumijem? A mi nikad nećemo biti u stanju da napravimo tako snažan akcelerator da mi otkrijemo tu česticu. Ali ovaj eksperiment bi nam bio indikacija da ta čestica postoji. I zato je taj eksperiment tako važan. I šta je rezultat tog eksperimenta? Taj eksperiment je bio radio je u Brookhaven National Laboratory. I oni su zatvorili akcelerator i rekli su dosta, evo rezultat imate. Nažalost, njihov rezultat je svega 3 standardne devijacije. To je toliko nekako, može biti, a i ne mora. I ideja je da mi u Fermilabu prosto prenesemo ceo taj storage ring i da ponovimo eksperiment i povećamo tu standardnu devijaciju bar na 4-5 i onda bi to bilo signal da je nešto novo. Pretpostavljajući da niko neće naći grešku u teorijskim računicama do sada na osnovu kvantne elektrodinamike. Jer eksperimentalna vrednost se razlikuje od teorijski predviđene za 3 standardne devijacije. I to je, kažem vam, neka vrsta, nešto vam kaže, ima tu nešto. Zašto elektron ne vidi? Pa zato što on je toliko lak, razumijete, da ne možete vi da napravite. I on najbolji bi bio u stvari tao, neki što teži leptom, razumijem. Da, molim vas, pitajte me odmah, ja ću odmah i da priznam da li nešto znam ili ne znam, ne brinite se. Drugi eksperiment koji mi sada planiramo i sigurno će se desiti, bar ja se nadam, je sljedeći.
Ja sam vam rekao da kvarkovi mijenjaju taj takozvani flavor. Oni prelaze iz jednog u drugi bez ikakvih problema. Neutrino, oni to isto rade. Neutrino, elektronski neutrino osilira u mionski, u tau i to znamo zadnjih 5-6 godina. Šta niko nije primetio? Niko nije primetio da je mion pređe u elektron bez pojave neutrina. I ako bi mi to vidjeli, to bi značilo da postoji i u leptonskom sektoru taj flavor change i violation. I ako postoji flavor violation, da taj konzervacija tog flavor broja nije tačan, onda bi to isto bila indikacija nove fizike. I zato, u čemu se sastoji taj eksperiment, samo da vam pokrenem koliko je težak eksperiment. I u sljedećem. Vi pošaljete protonski vin ovdje na neku metu. Ta meta sedi u 5 do 6 tesla jakom solenoidnom magnetu. Onda se svi ti mioni koji su proizvedeni transportuju duž drugog transporta koji je isto baziran na solenoidu. I razlog zašto ovako ima S-shape, zato što vi pokušavate da eliminišete sve sem jedne određene energije mione, ti onda mioni dođu na metu i na toj meti se zaustave. Kako se zaustaje, oni se uhvate se zavisnosti od čega je meta napravljena. I sad mi oni postanu deo atoma. I sad, ako jednog momenta vi vidite elektron koji ima energiju od 105 meva, vi znate da je taj elektron izašao iz miona koji je praktično manje više u ne kreće se. I to će biti znak da neutrino se nisu pojavili. Pošto, pazite, neutrino je strašno teško da se identifikuje. I onda se na ovaj način pokušava da vidi taj prelaz miona i elektrona. I to bi isto značilo potpuno novu fiziku. I ja sam ovdje stavio jednog kolege slajd sam ukrao, gdje on pokazuje, u stvari, on ide okolo i pokušava da nagovori različite univerzitete da se pridruži. Ja ovdje pokušavam mama da kažem mlađim ljudima da je ovo prilika da se pridružite tim instrumentom, tim eksperimentom. Recimo, ova kolaboracija je oko 100 ljudi, nama uvijek treba 5 ljudi više. A šta je isto značajno, da je to u stvari pošto fizika koja se tu radi je negdje na prelazu između visokoenergetske fizike i nuklearne fizike. Tako da nuklearni fizičari istovremeno imaju isti interes kao elementarne čestice. Ovo je, da tako kažem, lista grupa i univerziteta koje su sada tu. I on ima to, kaže, široke mogućnosti za različite univerzitetske grupe. Sad možete da vidite, to je, da tako kažem, grupa ljudi koja je potpuno šarolika, devojke i mladići, i stari i mladi. Moja čerka, kad hoće da me uvredi, ona kad vidi ovako sliku, pošto ne govori dobro engleski, ona kaže, da li bi pravi izraz ovdje bio da kažem da si ti jedan dežmekasti deka? Dobro, sad to bi otprilike trebalo da se desi u sljedećih 5 godina. Šta dalje? Dalje je pitanje da mi nagovorimo agencije koje nam daju pare da ova fizika koja je bazirana na neutrinima ima fantastičnu budućnost. I sad ja sam ovdje, još jedan put, nije da sam ja jedini, ja sam prosto, lako mi je bilo da nađem moj neki
propozal, ovo vam prosto pokazujem da vam kažem da postoji konstantna neka vrsta aktivnosti povezana s tim. Ideja je u sljedećem, pošto mi smo prestali da, da koristimo tevatron, znači sve ove mašine koje su pomagale tevatronu su, da tako kažem, tu. Mi to možemo da, da tako kažem, da probamo da rekonfigurišemo sistem. Tako ideja je da metna stanica gdje je meta bila za proizvodnju antiprotona, sada može da se koristi za proizvodnju ovih miona. I sad ako bi ovdje mi stavili jedan, kako se kaže, storage ring, jednu, da tako kažem, jednu mašinu koja bi bila izdužena, u kojoj bi vi mogli da, da stavite, da čuvate mione dok se oni ne raspadnu, onda bi oni, da tako kažem, u procesu raspadanja ispuštali neutrina i taj neutrino bi išao ovamo. I razlog zašto je taj storage ring ovdje, a ne ovako, zbog toga što mi već imamo taj mini bun detektor, razumijete? I cijela je ideja da mi to sad probamo da imamo instrumente da radimo tu vrstu fizike i glavni razlog zašto bi ovo bilo interesantno je sljedeći, što ja nisam rekao i do sada niko ne govori javno, mi u stvari ne znamo cross sections za neutrinu. Izgleda ovako smiješno i sve, ali u stvari ne znamo, prosto zato što neutrino su vrlo slabo interagujuće čestice i ne možete da znate ako ih nemate ogroman broj. Jedini način kako možete da ih imate ogroman broj, da imate je jednu mašinu u kojoj ćete da držite te mione i da ih terate da se raspadne u jednom određenom pravcu. To bi bilo jedna stvar koja treba da se desi vrlo brzo. Sljedeća stvar koja treba da se desi je sljedeća. Ja sam to pokazao, postoje tri fronta. I jeste da su na neki način Fermilab i Amerika napustile tu ideju da naprave mašinu sa visokom energijom. Ali ako bi mi mogli da napravimo mašinu koja bi bilo istovremeno i visokog intenziteta mašina i visoke energije, onda, da tako kažem, rešili ste dva, ubili ste dve muve jednim udarcem. I sad ovo bi bio, da tako kažem, takozvani imamo mi Project X. Da, još nešto. Vi ste razumjeli, nadam se do sada, da nema veze koliko vi neutrina proizvedete, uvijek ih je malo. I zato su ljudi došli na ideju da kažu, ej, pravit ćemo mašinu koja će bude fabrika neutrina. I odatle taj izrad neutrino factor. Neutrino factor. I sad da vam pokažem kako to bi izgledalo, ja ću da pustim simulaciju pa ćete da vidite. Ovo plavo to su protoni. Oni udare proizvedu mione. Ti mioni su sad ubrzani i oni se raspadnu i onda izađu neutrina i vi pošaljete ta neutrina negdje u pravcu gdje je detektor. I u stvari kako to ide, ide na sljedeći način. U početku imate samo protonski akcelerator, onda imate posle toga mjesto gdje vi prikupite te protone, pošaljete na metu, imate neki takozvani cooling channel i onda se to sve dovede do energija za koju ste zainteresovani. Pošto mi ne znamo koja energija je interesantna sa mionima, mi moramo da imamo mogućnost da imamo tu fleksibilnost. Ja vam glavnu stvar nisam rekao i ja se izvinjam. U stvari ja vam nisam rekao da mioni imaju jako kratak život i da se oni jako brzo raspadu. I ako vi hoćete njih da čuvate, da ih podignete na visoke energije, vi to morate da uradite strašno brzo. I to bi bio recimo prvi korak prema nečemu što se zove mionski kolajder. Sad moram da vam kažem nešto o sudaru. Zašto je CERN-ova mašina, taj Large Hadron Collider interesantna?
On je interesantan zato što vi imate te protone koji idu u dva različita pravca, vi ih naterate da se sudare, u procesu sudara se razne čestice dese. Nažalost, problem sa protonima je sledeći. Protoni imaju tri kvarka. Znači, tri kvarka odavde i tri kvarka odavde idu. I u procesu sudara šta se desi? Desi se samo jedan kvark se sudari sa jednim kvarkom. Znači, energija koju ste vi utrošili da ubrzate proton je svega jedna šestina energije koju vi koristite. Šta bi bilo interesantno? Bilo bi interesantno da vi možete da ubrzate česticu koja nema, da tako kažem, internu strukturu. I zato je bilo interesantno da se pravi takozvani linearni kolajder. Linearni kolajderi su kolajderi gde vi imate elektrone i pozitrone koji dolaze iz sudareca. Problem sa tim linearnim kolajderima je sledeći. Elektroni imaju tu osobinu da im je masa jako mala. 2000 puta je manja od protona. I onog trenutka kad vi pokušate da recimo da ih uvijete u krug, u stvari dođe do, kako se zove, Bremsstrahlung-sinhrotronskog zračenja. Tako da, energija do koje vi možete da dovedete elektrone je vrlo ograničena i ograničena je činjenicom da je elektron toliko lak. Čestica koja je idealna je mion. Zašto? Mion, koliko mi znamo do sada, nema nikakvu internu strukturu, a 200 puta je teži od elektrona. Znači 200 puta, u stvari mnogo više, pošto to radi zračenje na četvrti stepen od mase. U svakom slučaju, kad bi mogli da napravimo mionski snop, on bi bio idealan za kolajder. I zato ljudi pričaju o mionskom kolajderu. E, sad, to bi otprilike kako bi to izgledalo da se napravi neutrino fabrika, a zašto je to prvi stepen prema mionskom kolajderu je sledeće. Vi imate, evo sad opet simulaciju, istu simulaciju, imate protonski snop koji udari, uđe u storage ring, tu se nakupi, sad on ide na metu, posle mete, kad udari metu, tu se proizvedu mioni, međutim, pošto su mioni, da tako kažem, lete u svim mogućim pravcima, vama treba nešto što se zove cooling sistem, da vi taj snop koji ide u svim mogućim pravcima ohladite, da stvarno postane snop. Malo je komplikovano, ali nema veze. I to bi bio sad ta neutrino factory. U sledećem koraku šta ćete uraditi je, vi ćete da uzmete taj deo, dodat ćete dodatno ubrzanje, to ćete da stavite na Fermilab site i, da tako kažem, napravit ćete mionski akcelerator. I ti mioni kad postignu jednu određenu energiju, oni će da uđu u storage ring i imate dva, detektora koji sede ovde i često se sudaraju i odjedan put napravite, da tako kažem, mašinu koja ima fantastično visoke energije. Zapamtite, u slučaju miona vi ne gubite nikakvu energiju. Sva energija koja je u mionu ide u sudar. Nije kao u slučaju protonski i antiprotonski sudara da se svega jedna šestina izvoje. I naravno na kraju proizvedete crnu rupu i ovaj kraj. Sada, ako imate pitanje, ovo rada ću odgovoriti. Ako ume... Mislim, šta je važno da mladi ljudi čuju da je polja jako otvorena i da su ove grupe otvorene iz ovdje. Sam htio da spitam, kako oni detektuju, koji je detektor koji je za koristiti detektiv neutrina? Neutrino ne možete da detektujete, ali šta vi detektujete? Deo detektora je met. Ovi ovde imaju emulziju u operi. Razlog zašto imaju emulziju je zbog toga što tau ima strašno kratak život.
Tako da jedino na dužinama, ja čak mislim sad milimetar, on ostavi trag. Znači vi morate da vidite, da bi utvrdili tau neutrino, vi morate da vidite tau leptom. I šta oni gledaju? Oni gledaju emulziju. I zbog toga imaju takvu veliku preciznost da mogu da pričaju o tajmini. Koji im trebate emulziju? Molim? Koji im trebate emulziju? Koji su veliki detektori? Ja mislim da je ovaj detektor od negdje 600 tona. Ali ne znam tačno. Pazite, ja nisam član te kolaboracije i ne znam. Ja sam specijalista za akcelerator. Ja njima provide big, dan snop, a onda oni ne grade što odstavljaju. Ha? Neko drugo? Ali, znate šta, učinite mi uslugu, ja sam tu ostavio ovaj web link. Odite, pogledajte, to sigurno ima sve u tanka sredica. Sam ja recimo jedno pitanje, onaj prvi deo predavanja koji je najinteresantno mi sa operom, pa tako veliko. A to je tako ono što je neočekivano, to je ta brzina koja je veća od se. A da li neutrino može da menja brzinu recimo opera, tako je, ili se to još ništa ne zna? Ja mogu da ti kažem ovako, ovo malo što sam ja čitao zadnji 20 dana. Ima gomila teorija. Prva teorija ovi što se bore za ekstra dimenzije, oni kažu, odlično, ovo je dokaz ekstra dimenzije. Da objasnim zašto. Kao, recimo, zamislite da ako postoji neka ekstra dimenzija, onda bi mjesto po geodeziku da čestica ide, ona može da prođe kroz tu ekstra dimenziju, onda je rastojanje kraće, teorija relativnosti dalje u redu, samo jedino što vi niste izmerili na pravi način udaljenost. To je lepo i krasno, ali... ne znam. Možda je istina, možda nije. A druga mogućnost je koju ljudi pričaju su takozvani pojava tahion. Da u stvari neutrino kad prelazi iz jednog oblika u drugi, da u tom prelazu on može da proizvede tahion. Tahion su čestice koje teorijski sve je konsistentno u stvari sa ovom, kako se zove, specijalnom teorijom relativnosti. Jedini je problem što takvi oni imaju imaginarnu masu. Ali oni postoje samo u slučaju da je brzina veća od brzine svetlosti. Problem sa tim prilazom da postoji kao tahionska oscilacija je sljedeći, da taj neutrino mora jednog određenog momenta da izgubi masu, inače ne može da dodirne brzinu svetlosti, a tahion ne postoji, on mora da ima brzinu veću od brzine svetlosti. I sad kako da se to ušije, to je problem. Mislim, problem za ljude koji konstruišu. Ima druga priča koja kaže da ovi neutrino imaju potpuno drugu dinamiku i u stvari da su to sve dinamički efekti i da ta razlika koju sam vam ja pokazao u brzinama ovog neutrina koji je došao iz supernove i neutrina koji su proizvedeni u Opri, ovi tvrde da je to dokaz u stvari da neutrini imaju različitu energiju, različitu brzinu zavisnosti od energije. Problem sa tim je sljedeći. Ako oni imaju različitu energiju stalno, jednog određenog momenta iz nekog razloga oni moraju da se usporavaju ili ubrzavaju. Ako dođe do usporavanja i ubrzavanja, mora da postoji Bremsstrahlung efekt.
Znači, mora da se proizvedu par elektronskih i pozitronskih parova. A to niko do sada nije vidio. Ja. I tako, mislim. Bar ovo što ja vidio zadnjih 20 dana ima strašno puno mogućnosti i vrlo brzo se nađe rupa. Ja mislim, najveći problem za opera eksperimente je to što oni zasijaju sve na tako dve različite distribucije, da prosto niko neće kaže da nisu u pravu, ali svi se brinu da je... Ako pogledate kako mi to kažemo, preprint, oni su to tamo i pokazali kako oni upoređuju te distribucije i tako. Pa, znači da, najjednostavniji prilaz bi bio ako bi univerzitetska grupa izrazila interes da se priključi. Ja sam pre jedno 3 godine gurao, ja sam član jedne druge kolaboracije, takozvane MAIS. I ja sam gurao da mi probamo, pa nam se nije to desilo. Najjednostavnije bi bilo da neki senior profesor, ne mora da bude full profesor, može associate profesor, assistant profesor, da kaže, evo, ja imam 3 studenta, mi smo, ili jednog studenta, mi smo zainteresovani da učestvujemo u tome, mi možemo da pomognemo na sledeći način. Sad, taj način može da bude da... Pazite, ja ne umanjujem nimalo značaj Bugara koji su se priključili MAIS eksperimentu. Oni su odmah skočili na loptu, jedna bugarska grupa, i oni su rekli, mi imamo ljude koji znaju da računaju, jer vama takvi trebaju. Naravno da nam trebaju. Naravno, oni ništa nisu znali kako da računaju za taj određeni eksperiment. Oni su grupa inteligentni ljudi koji su jako brzo naučili kako da rade te numeričke analize i to. Ne mora to da bude sa puno novca. To možda bude čak bez ikakvog novca. I novac uvek može da se nađe ako postoji volja sa dve strane. A ja imam utisak da ovi svi eksperimenti koje sam vam ja naveo do sada, da ljudi imaju interes da prošire, da tako kažem. Tako da skratim, u stvari Srbom, najzgodnije bi bilo kad bi neki asistent profesor ili profesor rekao ja imam studenta, 2 studenta i tako. Nema više pitanja, još jedan za sve.